Ne zna se koji je jači. Ovo je krkeć, uzima, ovo je pčela. Dobar sam svio. On je jači od... Šta? Dobar sam svio. Ne, mislim sam svićav nisi, zato te pitam. Če si, Maju? Evo. Če si upakovala jutro ostatilo? Kako? A što li pitaš ovak, u kefir došli? Ko dugo trenuo, neko se upakovao. Samo je kravica na leđima foda. Mijane, sedi bre. Mijane. Idiš do grada, Maju. Ne, ide tu do trojke, sam prvi. Miljane, ajde vrati se. Svaki dan kao barbika. Tu sedi Mićo. Pa vrati se. A šta sam ja, stubić dok te dođe Mićo. A sobu se. Slušaj na situaciju. Bila je jedna devojka u Crnoj Gori. Sad ćeš pored mene kako dođe, kako je vezin. Slušaj situaciju. Evo Milice, pazi ovo. Bila je jedna devojka u Crnoj Gori. Otišla na odmor sa dečkom. Miljane... I dečko je ostavi tamo. Ona plače, jadna, nema gde. I onda pričala, prvo da priču novinarima, šatro, jao, Bože, ja sam njega šutnula, ja sam njega ostavila, a ona nije imala kako da se vrati za Beograd. Tužna priča. Siki, slušaj, da ti kažem. O kome pričaš to? Indirektno, to što pokušaš sa Milicom, tužna priča. Kad sam ja plakala u Budvi, to su ti sredičke priče. Ti si prva došla, indirektno dolaziš ovde, devojko, provociraš, mi ideš za mnom 24 sata. Ne diram te, čekaj, komentariš. Ako da vas pitam nešto, dok još imam 2 sekunde vas. Znaš kako bih samo pitan? Nemoj da ti igraš što želim. Jel, što? Pusti ga. Kako je to ovo što se napraviš? Nemoj opet da se diskvalifikuješ, Maja, budi mirna. Neću se diskvalifikom, neću šutiti. Jer, a što vam ti kažem, pa gledam, između retova. Kad si potući. Ja sam se pre vremena osigurala. Pare su ti u džepu, što ti znači? To znači da nema potrebe da brineš ti o meni i o moje diskvalifikaciji. Budi dobra, niko te ne dira, niko te ne provocira. Ti budi dobra, onda da praviš lažne priče. Ne govori opet da sam puš. Ja ne idem bez veze s tobom, bolje budi dobra. Da ti se ne bi život pretvorio ovdje u pakao. Jel ti jasno? Jel ti jasno? Ne budu gdje to. Jel ti jasno? A kako to? Ja ti kažem. Ne budu me provocira ovdje, pičku ću da je polom. Da, da. Znači pičku ću da je polom. E, tako ćeš svaki dan biti kurvo. Ide za mnom, Mićo dolazi ovdje i kaže, nisam ja kao ova fuš, non stop ide za mnom. Ja kažem, lepo, šta je bilo? Batali me, devojko. Niko te nije uzeo usta. Batali me, devojko. Ja sam došla sada. Dana, nije te napravio, nego te napravio, Dana, ti dođe, ne znam šta.